U ovom videu želim da napravim svoju Old Spice reklamu. Pričao sam sigurno da već znate ovu legendarnu reklamu, gde glumac počinje pod tušem, završava na brodu na plaži i na kraju otkrivam da jaše konja. E sada, Old Spice je izazvao mene da ja napravim svoju reklamu. Da li sam ja uspeo tome ili nećemo saznati na kraju klipa, gde će vodeći eksperti iz marketing industrije da ocene moju reklamu. Da bi sve ovo bilo još napetije, ja imam samo 3 dana da završim ovo. To podrazumeva smišljanje, snimanje i montiranje. Dobrodošli u Paklene reklame. Odmah sam se bacio na posao. Pogledao sam bezbroj Old Spice reklama i iznenadio se koliko su raznolike. Shvatio sam da je ceo njihov tim baš kreativan i tu sam izgubio malo svoje samopouzdanje jer ono... Kako ću ja da napravim nešto je blizu njihovog standarda? Oni su bukvalno snimali sa najjačim zvezdama, a ja sam onaki ono random lik YouTuber iz Srbije, mislim. Morao sam da izađem iz svoje glave. Vratio se na gledanje reklama. Iako su one dosta raznolike, ima nekih ključnih tema koje se provlače u svakoj reklami. Povezuje ih humor, to da ne shvataju sebe previše ozbiljno, ta neka muškost, a glavni element je taj element nepredvidivosti. Možda nisam neka muškarčina, ali sigurno mogu biti nepredvidiv. Očekivali ste nešto nepredvidivo, ali tako? Uzet ćemo ovu reklamu za primjer. Počinjemo na havajskoj plaži, bum, odjednom smo na vrhu planine, glavni akter svira harpu. Ne, ipak letimo, plivamo i na kraju on leži na klaviru. Šta je još strašnije od ove reklame jeste kako to izgleda iza scene. Drago mi da je Darija iz prošlosti verovao u Darija iz budućnosti, tačnije iz ove sadašnjosti. Ovo je mnogo teže nego što sam ja mislio. Snimiti reklamu uopšte nije za zanatja, uopšte nije tako lako kao što izgleda. Slomim ja nogu recimo i završim u bolnici. I ti možeš da snimiš ovaj klip. Dobro. Ja bih znala šta trebaš da snimaš. Boris, ti možeš snimati sa slomljenom nogom, znaš koji je to kontent. Padnem u komu. Wow, ne. Kako bi ti snimila ovaj klip? Pa, ako ti si u komi, i ja to poprskom Old Spice-om i onda stavim stop motion kako se ti pomeraš kao uuu, živ sam. Evo je dan kasnije, juče sam imao kreativnu blokadu, nisam mogu ništa smislim. Malo je smešao, bukvo sad se tuširao sa Old Spice-om i dobio sam ideje za klip, tako da. Možda ima tu nešto magično unutra. I mislim da imam ideju kako ćemo raditi ovu reklamu. Ja sam bio neki lik kojem nije išao u životu, probao sam Old Spice, krenulo mi je u životu. Sad želim isto tu ideju, sam da proširim na širu i na bolju verziju te ideje. Imaš sreće, Goco, pa ja trebam da radim stanc, ne ti. Evo, danas sam radila stanc, gledaj šta mi se desilo. Au, god damn, bro, šta si radila? Pa stanc. Udela sam nogom o sto. Koje god da radite stanc, uvek je prvo bitno da se zagrejete. Ali ovde sve od ovoga... Trebam da radim kolut, ali puno je ovoga. Pa radi. Ne! Rekao sam ti da ne trebam. Daj, radit ću na betonu, brat. Ba ti, ovo je prljavo, sve je prljavo, brat. Ispoziraj malo. Wow, baš lijepo izgledaš. Pa može. And the Oscar goes to... Sviđa mi se, dugo nismo radili ovom kao filmske stvari. Aha. Obično najem samo vlogove, tako da ovo mi je baš sad uzbudljivo. Gledam nečije gaće, brate. Pa nemoj to dirati! Gaće pune mrava. Beš te mravi! Mora da ja izađem kao da me panter ugasio. Znači moram biti prljav. Znači moram se valjam u prašini. Sad zamislim ne uspe klip. Ja sad bez veze ću se valjati. Tvrda zemlja, brate. Panther Fight Simulator. Dobar si. Stvar, izlako se pobio s panterom. Šta bi ti radio da stvarno ovdje vidiš pantera? Umro bi. Umro bi? Pa šta bi radio, nema šta. Kuko bi se, ja bi nakon... Nemam brat svojim gledan našto lično ti im pitaš pitanja, brat, šta hoćeš? Kad ćeš Miloš da vratiš stripove? Pa nadam se... Mrak je izgrizo stripove, ne znam kako da mu kažem da sam, da je mrak izgrizo stripove. Mislim, mogu da jes čitaj ili su ćoškovi izgriženi? Pa snimu klip kao što si me zaprosio, znam da nije fair, zašto sad snijemo reklamu za njih, ali stvarno se nisam uznojio, tu se bacamo, lomimo se. Ajde imamo test, da li je mokro ispod. Čekaj. Se vidi? Ne vidi se. Old Spice! To moraš preko.
majice. Ozbiljno? Pa da. Ja mislim da to kao ono protiv znojenja kako ne ide na kožu. Pa ne znam da ide na kožu. Uglavnom stavljaju na reklamama preko majice. Nije stavio reklamu i ovako. Znaš da imaš one dezodoranse što kao ti ne ostavljaju belo na majici. I ova isto ne ostavlja. Wow, zoomiraj! Ček, može. Molim te da uspe da me ne šamara pet puta. Može. Ej, dec, brad. A još jedno, u svaki slučaj. Tu. A dele fink, morate jako. Šamaranje, take 48. Šta imam? Ti me razum, brad. Još jedno? Čekaj, stane. Ne mogu više, neću ostim moj mir iz vrata. Aj, lupi me, brat. Aj, jednom se živi, aj. Dez, brat. Čekaj, moj pon. Aj, udari me, brat. Znaš, kad Arnold Schwarzenegger i onaj lik kad ulaze u sobu, no, i nakad... Nako se... Ne znaš tu scenu! You son of a bitch! The CIA got you pushing too many pencils? Ho, Igore! Brat moj lepi. Šta je bilo, malo ideš s arme, a? Dari ide na masu. Fizika je fizika, da. Vi mislite će se ovi bicepsi sami nahraniti. Moram da ručam, da večeram. Šta je sad već? Ajde, fleksuj za... O... Daj, mislim se neki steroidi malo, ajde. Iskulirat ću. Znate, čokoladne bananice sam. Pojao sam brutalnu večeru. Ovo je prazan tanjir. Bukvalno, trenutno spavam. Sad sam završio. Želim da iskoristim sve moguće kečeve u rukavu koje imam. Hoću da isijam Zorana. Zoran je čovjek koji ima ultimativni glas za reklami, koji daje glas za reklame već 20 godina, već ne znam nijekoliko, jako dugo. Ajde. Okej, okay, hvala. Tako mi je čudno kad pričam sa njim, zato što ono, kada sam u reklami, kao pričam s reklamom, jako mi trip. Da li vam se ovo dešava? Da li vam baš ništa ne ide od ruke? Ali ne bojte se, postoji rešenje i za to. Molim, šta? Da popravi ovu situaciju. E, šta je ovo? Mene vilica boli koliko je dobro. Koliko je dobro, te bukva meni isto boli vilica. Znači, boli me vilica koji se smeo. Aj, ja, brate, znači, jako dobro. Nikad mi neće biti dosadno rajima. Da mama znači... da mu plati. Idem da cimam Old Spice, odmah da dogovorim za sljedeću reklamu, da. Part 2, ono. Meni se jako sviđa. Ja ne znam da ovo naš život, da smo mi ovo napravili. Ovo je toliko cool. Sada mi ostaje da pustim vama reklamu, posle toga da vidimo reakciju profesionalaca. Da li sam uspeo ili ne? Da li vam je teško da usisavate stan? Da li tegla pruža otpor? Da li vam se ovo dešava? Da li vam baš ništa ne ide od ruke? Da li ste ovakav luzer i jednostavno ne možete da koristite svoj mozak? Ej! Predstavljamo vam novi Old Spice Night Panther. Probudite svoju divlju stranu. Au, voleo bih da nisam video ovaj kadar. Nećete rešiti svoje probleme, ali ćete mirisati kao zver. Ohoho, pogledaj ga kao da je nov, za razliku od njegovog raspalog starog auta. Ali ne bojte se, postoji rešenje i za to. Čekaj, šta? Uspelo mu je. Molim? Šta? A? Hoću ja taj auto, daj meni taj Old Spice, čoveče! Šta će sad da se desi? Aj jao, jel se lik izblamirao? E, sramote, kako će sada da popravi ovu situaciju? Gordana, da li želiš da provedeš ostatak života samo?
Da. Molim, lažeš da se liko ženio. Šta je sledeće? Postao je milijarder i spasao ceo svet. Ej, nije kraj reklame, daj ovamo taj... Old Spice, probudi svoju divnu stranu. I, šta kažete, jel valja? Stvarno se nadam da ste zadovoljni, sad nam ostaje samo da ocene profesionalci. Otišao sam u marketinšku agenciju pod imenom Žiška. Tu sam ja pre bio zaposlen i iz prve ruke sam video koliko su dobri u svom poslu. Osnivači ove firme, Goran i Miloš, žive marketing. I po mojom mišljenju su stvarno elite level što se tiče marketinga. Na sve to imaju brdo talentovanih zaposlenih ljudi koji rade sa njima i oni zajedno pravi stvaraju reklame koje vi i sami viđete. Pre nego što pokažem reklamu Žiški, odlučio sam da pokažem prvo Raduleu i zamolio sam ga da bude pozitivan jer sam se osjećao baš nervozno. Uuu, najbolje reklame. Voleo bih da nisam video ovaj kadar. Ja ne bih. Valja? Šta sam upravo odgledao? Odlično je. Najbolji deo reklame je kada trljaš šampo na sebe. Ja mislim da to treba pustiti na repeat zauvek na TV-u. Ne treba se, humor ti je on point, ali generalno je veoma zabavno. I jedno polovinu vremena me nije bilo jasno što se dešava. Zašto žbun? Ne kao panter me napao u žbunju. A to je kao Night Panther, tako se zove proizvod. Dobro, ovako generalno, dobro ili nije dobro? Moram da presječem. Da, da presječem. Dobro je, dobro je. Ne znam da li ste ikada gledali Paklenu kuhinju, gde najbolji kuvari ocenjuju hranu. Your station was a disaster. To je definitivno bila inspiracija za ovu epizodu i baš zato sam morao da ih ispoštujem i da izmontiram ovaj deo u njihovom dramatičnom stilu. Vi reagujete kako god budete nema. Što da nam kažeš pre toga? Ako vam ja kažem šta ćete gledati, ako vam ja prodam ideju, onda neće biti prava reklama. Prava reklama da vi vidite od nula ili da li sam ja dobro iskomunicirao. Da li vam je teško da usisavate stan? Tvoje pitanje je šta bi marketinški stručnici rekli o reklami? Da. Hoću da kupim Old Spice. Ne, to bi rekli ljudi, ali šta bi rekli marketinški ljudi? Zabavno je. Baš ima duhovitih delova, strava je napisano. Ono, kad misliš da će, da si dogurao do kraja apsurda, ti odeš još korak dalje, još korak dalje. I ono, čak i voice nastavlja priča, ti ga prekidaš reklami. Tako da baš je strava. Za šta je ovo reklama, to je glavno pitanje. Zato što je mnogo više reklama za tebe, za Mustang, za ono što su mi ostale kao glavne slike, ono, Old Spice. Naš veliki je to brand, imao bi taj Old Spice šta da kaže o ovoj priči, ali suštinski uloga Old Spice je svedena na neki ono minimum, na neku karikaturicu. Aha, dobro mirišeš, sljedećeš se devojci, aha. Uradio si suprotnu stvar od onoga što bi stručnjaci uradio. Ispoštovala si priču, ispoštovala si sebe, ali brand je ostao izabrat. Brand je ostao manji nego što sme da bude. I na kraju, da li je reklama uspešna ili ne? Ovo je uspešna tvoja reklama. Ali to je ovdje point, ti si influencer, nisi obavezan da snimiš najbolju reklamu. Ova reklama je, mislim, uspešna od trenutka kada su se odlučili da ti radiš reklamu. Znači, sad ćeš imati konačnu reklamu koja je na neki način jasno da je snimana za ovo tržište, razumiješ, ljudi će obratiti pažnju na nju, samo zbog toga. Prvo, da li kontaš da se sprdaš sa advertisingom generalno? Znači, ti si napravio parodiju na reklamu. Pazi apsurd u kome se nalazimo. Ti kao youtuber stvaraš novi mediji. I onda reklame pokušavaju da imitiraju vas koji stvarate novi mediji da bi ostale relevantne. A onda ti kada kreneš da radiš reklamu, ti imitiraš reklame. Umjesto da radiš svoj fazon. I dramatizacija, kada je sivi ekran, obično imamo problem, zato nema boje, ali nije jasno koji je problem u startu i nije jasno kako taj problem biva rešen upotrebom Old Spice-a. Možda nisi čuo, bukvalno kaže ovaj... Nećete rešiti svoje probleme, ali ćete mirisati kao zver. To je kao for da se ne reši probleme. Znači, tvoj problem na početku reklame je prisustvo problema. Pa da, kao problematičan lik. Aha, znači problemi dolaze sa svih strana, but at least you smell nice. Malo, ima i magije, ali... Magije! Evo, žbunje! Evo, ovako, ja se uglavnom ne slažem skoro ni s jednim komentarom od sada.
meni se baš sviđa, baš mi se sviđa što ima niže prisustvo proizvoda, ne zna mi se dužina trajanja, mislim da si ga preterao. Ako gledamo kao Gen Z, kao TG, mislim da je baš to manje prisustvo proizvoda, veći akcent na priči, veći akcent na tebi, kao ako ste već angažovali, mi ono što mi baš dobro radi posao ovde, honest marketing, kao neće rešiti tvoje probleme, ali ćeš barem mirisati dobro, mi je on baš on brand sa ciljnom grupom koja će pratiti ovu reklamu. Da pohvalim, sviđa mi se puno voice over, sviđa mi se oni specijalni efekti zvučni koji se dodaju i sviđaju mi se kamera works na onom momentu kada ideš u žbunje, to mi je brutalno. Aha. I onda na kraju, da li je dobra reklama ili ne? Da ne znate ko sam ja, samo tako vidite, van konteksta. To je dobro pitanje. Nije dobro. Nije. Nije dobro, mogla bi da bude dobra da izbaciš sve što je višak i da traje 25-30 sekundi i da pace bude mnogo brži i da odustaneš od ovog teleshopa i da promisliš ono svaku scenografiju, svaki kostim i onda bi bilo dobra reklama. Znači da se samo ovim baviš 3 meseca bilo bi dobra reklama. Miloš mi je rekao da mi nije uspela reklama. Imam bonus reklamu samo za tebe. Bonus reklamu samo za mene? Da. Da li ti je bivši šef pozajmio stripove pre godinu dana? Da li si zaboravan ili samo kriješ da ti je pas izgrizao korice? Stvarno koristiš ovu reklamu i ovaj neverovatan glas da se konačno suočiš sa Milošem? Predstavljamo vam izvinjenje. Pogledaj ga u oči i kaži: izvini, brate, nisam namerno. Izvinjenje, iskoristi ga, ali ne sarkastično. Ne, ovo je šala, jel? Stvarno, izgrizao, a samo ćeš ovo. Toliko sam volila taj strip. I ovo je malo izgrižen. Ko je po tebi imao najbolji komentar, kao najpozitivniji, a ko je imao najgori? Pa niko nije imao najgori komentar, svi su bili baš... Ali moraš nekog izabrati. A najsurovija reakcija je bila Milošan. On mi je prvi rekao da nije dobra reklama. Ne svetam to negativno, to je čak i najpozitivniji komentar. Zato što sad toliko želim da radim ovo ponovo, toliko želim da sledeća reklama bude bolja. Možda je on bio kao najoštriji, rekao ti najnegativnije, ali je rekao sve kako jeste. Da. Završio sam montažu i mogu vam kažu da je ovo baš bio bolji video. Bilo je puno pozitivnih komentara, a i dosta toga što treba onako malo se poradi da bude bolje. Ekipa iz Žiške imala svoje neko mišljenje, ali na kraju najbitnije je šta misli Old Spice team. Pa, šta kažete? Jel valja? Obavezno ostavite dole komentar da im da li se vama sviđa ovaj video. Malo sam eksperimentisao, ovo je bio neki novi format videa. Ako vam je marketing zanimljiva tema, pogledajte ovaj video, to smo Goce ja snimili. To mi je jedan od onog top 10 videa koji sam ikada snimio, jako ga volim i ima veze sa reklamama. Malo vamo. Jao, pa ovo je auto na rezervi, isto koji je moj Citroen. Koliko ovaj troši? Ja, pa ovo što nije dobra stvar.